Pustio je ove dve talentovane Šapčanke da budu u prednosti. Ja znam da će vas oduševiti, kao što i nas jedne godine kada se pojavio Naroda talentima, ušao u superfinale. On je David Matić. Davide, izvoli, Bunjevi te čekaju i da vidimo šta si nam to pripremio za večeras. Bravo za Davida Matića. A kada smo prošli put realizirali